Trčeći! Farakom! Ove dame uskoro će brinuti o bezbednosti zemlje. Upravo završavaju petu nedelju osnovne obuke za profesionalne vojnike. Obuka je zahtevna, obuka je na neki način i eliminaciona. Imamo i tu situaciju da poneko od njih i odustane zbog nekih stavova, odnosno viđenja, odnosno toga da ne može da zadovolji te kriterijume, ali to su izuzetno retki slučajevi. U ovom trenutku u kasarni u Somboru nalazi se 66 devojaka koje su izabrale uniformu i vojničke čizme. U današnjem vremenu malo je teže naći posao u svojoj struci, tako da ovde postoji šansa za tim. Je li ima nešto što ti je najteže? Period privikavanja, spavanja sa svim curama u spavaoni i tako. Moja životna želja jeste u stvari neka ovako uniforma. Pre svega sam završila višu medicinsku školu. Želala sam da to bude bela uniforma, naravno. Međutim, ovde mi se ukazala prilika da dobijem posao. Obuka je fantastična. Znači, jeste malo teže bilo u početku, međutim, već smo se navikli. Gotovo! Na mesto, voljno! Ne gledamo im kroz prste, one su vrlo borbene, željne dokazivanje i pred samim sobom, a i dokazivanje i pred muškarcima. Jesu bolji od muškaraca? U nekim segmentima da. U Somboru obuku završava i 51 mladić. Ovo je idealna prilika da mogu da napredujem negde u životu, pošto je malo teže od u Srbiji, pa onda a ovde mogu da idem dalje, da napredujem, da stignem neki cilj. To mi je želja od malena, tako da, zato sam se to odlučio. Šta ti je želja od malena, da budeš vojnik? Da budem profesionalac. A zašto, šta ti to privlači posebno u ovom poslu? Oružje, uniforma, muški, pravi muški posao. Nema sigurnost u poslu, materijalna, imam, znači to je posao koji je, mislim, u ovo vreme najsigurniji trenutno u ovoj državi. Uče ih da profesionalni vojnik mora da bude spreman da prođe i kroz vodu i kroz vatru. Nije izostavljena ni simulacija prave borbe. Od nove godine svi oni koji to ne žele i ne moraju da idu u vojsku, zakon ih na to više ne obavezuje. Država je međutim ostavila mogućnost zainteresovanima da se dobrovoljno prijave i prođu obuku sličnu ovoj kroz koju prolaze profesionalni vojnici ovde u Somboru. Tatjana Aleksić, B92.